Za majku ovo su bile teške godine borbe. Njenog prvenca usmrtio je automobil kojim je upravljao njegov vršnjak i to na samo 200 metara od kuće. 4,5 godine slučaj stoji u mestu i niko nije proglašen krivim. Ovako svoju ispovest započinje majka nastradalog Dušana. Dušan je stradao 8. juna 2019. Znači sam početak leta i taman što je navršio 18 godina. On je tu noć krenuo kod devojke i baš se nekako to dobro pamtim. Čak se 3 puta vraćao, zaista se vraćao, jer mene nešto bolela glava, on je uvek osjetljiv na majku. I govorio, mama, ako te boli, da ostanem. Ali on je zaista toliko bio dobro požrtvovano dete, pomagao mi oko brata, oko svega. Ma nikad ne bi imala srce da mu uskratim da on sad nešto nemoj zbog mene, ma kakvi dušo, idi sine. I on se opet, pa mama, jel okej? Okay? I zadnji put, to je ono što kažem, nažalost, svi mi koji smo izgubili decu, svi kažu da sam imao sreću da ga bar zagrlim, poljubim, a on se eto 3. put zaista vratio i poljubio me i rekao, volim te majko, rekao, pa šta ti je Dušane, sad te neću pustiti, kakve su to sad reči? On kao, pa volim te, zagrli ti mene, reci da me voliš, pa volim te i beži. I zaista je izašao i eto. Posle 2 sata sam ja čula za nesreću, iako je tu u blizini 200 metara, jesam čula hitnu, jesam i pre toga čula, pre nego što će on reći uopšte da ide negde, čuli smo divljanje, bila sam nakratko napolje, to je zaista bila škripa kočnica, glasna muzika, nije to retkost da mi to čujemo. Čim nema optužnice, čim tužilaštvo nije podignuto optužnicu, znači nema suđenja. Onog trena kad tužilaštvo podigne optužnicu, vi onda idete na suđenje, pa kako vam bude, mislim, dokazujete se tamo sa raznim svojim dokaznim materijalima. Tako da, prosto zato što su stalno govorili da nema osnovu i nekako su svu krivicu prebacivali na Dušana. I uglavnom, gledajući i slušajući druge roditelje, nažalost, sva ta mrtva deca su uglavnom kriva. Saobraćajna nesreća se dogodila u junu 2019. godine u ulici Stevana Sremca, kada je na Dušana Mičića, koji je vozio bicikl, naleteo mladić automobilom marke BMW. Dušan je od povreda preminuo u bolnici. Kada sam shvatila šta mi čovjek govori, verujte mi, ja sam skočila, bacila telefon, onako bez obuće, bez ičega, sletela dole na sprat gdje mi je dever i jetrva. Stefan je tada imao dete 7 godina, on je onako šokiran, taj pogled nikad neće zaboraviti, šokirano je izleteo za mnom. Ja sam se samo okrenula i rekla, mama mora u bolnicu, bati se nešto desilo, on je tako skamenjen ostao da gleda. I znači, ja je trvi rekla, molim te, vozi me u bolnicu, Dušan mi je stradao. Suprug je bio na putu ka kući jer je radio tih dana u Novom Sadu. Tako da to kad sam došla u bolnicu, naravno nemam ja šta da vidim Dušana, dočekao me taj čovjek, prijatelj naš. Policiju sam vidjela da odlazi, dolazi, meni se niko nije obraćao, Ja sam samo govorila, znate, o tom šta mi je s detetom i onda su počeli da se okupljaju kumovi i brat, svi su polako saznavali, te god je ko bio, vikend je subota. U tom trenu je stigao moj suprug, a negde, znate, onaj osjećaj roditelja, moj osjećaj mi ništa nije govorio. Znači, nije bilo ni optimizma u meni, kao da se nešto zaustavilo, je tako. A opet po jednom, malo ću biti emotivna, po jednom našem prijatelju koji je bio tu i radi u hitnoj, ja sam znala da on meni ne bi dozvolio da ja takvu dramu pravim i sve, i da bi mi prišao da me ohrabri, da je ohrabrujući. Ja sam samo njega pratila, a on je svoj pogled sklanjao jer je čovjek znao
koliko je to teško stanje. Istu ili sličnu sudbinu, nažalost, doživjeli su i drugi roditelji u Srbiji. On je organizovan u Udruženje roditelja dece stradale u saobraćaju, koje za cilj ima da odgovorni za tragedije odgovaraju po zakonu, razgovarali su sa ministrima, ali i predsjednikom države. Obećana im je pomoć. Mi smo sa njima imali konstruktivne razgovore i opet ću reći, ne ja lično sama, nego mi roditelji smo imali konstruktivne razgovore gdje smo im svako izložio svoj slučaj, a ujedno smo izložili šta želimo prosto uopšteno da se promeni kako bi druga deca bila bezbedna, da to bude neki legat naše dece. One su, opet ću ponoviti, zaista sa velikom ozbiljnošću i empatijom nas saslušali i rekli da će učiniti sve što je do njih da se neki zakoni koji mogu da se promene u ovom trenu promene. Pogledali su naše slučajeve, saslušali su naše priče i onda su vremenom, kako smo mi odlazili na te sastanke, prosto dali, da kažemo, šansu da neki slučajevi dožive ili rekonstrukciju ili reviziju, ali mi smo zaista tamo ozbiljno pričali, trudili smo se da to ne bude, znate, kroz neki plač i emocije. Prosto smo tražimo i tražili smo i tada rješenje i imali su sluha za to. Tako da i moj slučaj je jedan koji je dobio, da kažemo, šansu da sve ono što sam ja iznala, da nisam zadovoljna sa određenim stvarima, dali su mi šansu da ih dopunim, odradim ponovo i kako bude, tako će biti to. Znači, ja ne mogu upravljati novim veštačenjima ili bilo čime, ali novi dokazi, nove činjenice, verujem da će preokrenuti stvar. Spomenuli ste reviziju. Da li je ta revizija pokrenuta ili tek treba da bude pokrenuta? U toku su neka veštačenja i ona kada se završe, ja se nadam i molim Boga da se završe do nove godine, onda također se nadam da ako bude pravde i Boga, da bi optužnica trebala da se podigne do nove godine. Jer jako je teško kada ste roditelj koji 4,5 godine, pa imam roditelje koji 7, 3 godine, kako god, čekaju optužnicu. Znam kada sam sedela u tim institucijama i kada ljudi pričaju, očekujem presudu, imamo zakazano ročište. Ja znam da sam ja rekla, ja ne znam ni kako to izgleda, jer nikad nisam imala ročište. Za mene će biti prvi pomak, prvi uspjeh podizanje optužnice. Ako ona zaista treba da se digne, a ja smatram da treba po svemu onom, po tome kako vidim da je moje dijete bilo izlomljeno, koliko je prekršaja napravljeno, znači smatram i želim da svaki počinioc odgovara za svoje djelo. Predmeta, a Dušanova majka se nada da će do kraja godine biti podignuta optužnica protiv vozača koji je usmrtio njenog sina. Ovaj slučaj kao da bi mogao da potvrdi izreku da je pravda spora, ali dostižna.